Kupuju se i na privatnim i na državnim, ali zavisi samo u kojoj meri. Na privatnima se lakše uči, samim tim se na neki način kupi diploma, ali ne mogu ja reći da tamo se kupuju diplome, to je vrlo neodgovorno, jer znam gde imaju i da uče, ali mislim da je tako organizovano da lakše polažu. Ima opet na privatnim šta je bolje, recimo neću naravno reći na kom univerzitetu, jer neću da ga reklamiram, to nije ovde slučaj, da uz školarinu dobiju knjige, što na državnom nije slučaj, tu su na privatnima u prednosti ili imaju literaturu, dok na državnima zbog nebrige države u seminarima i u bibliotekama je teško doći do literature. Mnogo veći broj studenata je u grupama, znači otežano rade, ali mislim da je i dalje kvalitet veći. Da, mislim da se kupuju i na jednim i na drugim, ali mislim, imam neko, mislim, drugo mišljenje o svemu tome, a to je da mora da postoji kontrola kome se daje, da kažem, dozvola da otvori univerzitet, da postoji jedno nezavisno telo koje bi država formirala, pošto je to u njenom nadležnosti, da ne može svako da otvori univerzitet i ne samo da se poštuju u startu taj, recimo, neki normativni akt, ne znam kako bi se zvao, zakon ili tako dalje, nego mora da se on i u toku njegovog života, kad stupi na snagu, da se non stop rigorozno kontroliše. Verovatno da. I na državnom, ali na privatnom u većem procentu. Pa verovatno čim je privatno to i kao što kruže priče da se kupuju. Međutim, ima i neko ko završi na svoje znanje, naravno, ko ima pare taj kupi. Za sve to postoji neko ko će da plati, a i neko ko će da uči svojim znanjem da završi fakultet. Pa to nije stvar mišljenja, nego činjenica to, ili znaš ili ne znaš. Priča se o tome, sad ja nemam direktna saznanja. Ja je nisam kupio. Pa, da, iskreno, da. Pa, kupuju se i srednje i fakulteti, to odavno već. Verovatno, tako kažu, u 70% slučajeva. Ne na svim, tu treba da bude jedna dobra selekcija i kontrola. I na državnim isto tako. Normalno. To je relativno, nije svugdje. Ali ne može se porediti privatni fakultet sa državnim fakultetom, nikako. To je malo teže pitanje. Jer ne verujem da se to radi, a uvek je bilo da se izvuče neko. Pa ja znam par ljudi što su kupili. Mislim da je identično pa na državnim. Iskreno mislim da treba gledati prosek, pošto ako ima već veću ocenu, znači da je nešto učio, ali ako ima šesticu, onda ne verujem baš da je mnogo učio ili bilo šta uopšte. Ja mislim da tamo samo isključivo možda se dođe do diploma ako se kupi. Da je to jedini uslov, prvi i takozvani nužan uslov. Pa sad prećutala bi. Apsolutno. Apsolutno. Zar može da se bivši predsjednik države, gospodin Nikolić, ne seća na čemu je diplomirao? Pa to je tako jedna trajna uspomena, zapisana u glavi, da to ne može da se zaboravi. Pa nisam siguran, ja nemam nikakav dokaz da se kupuje ono što čitam i štampe, što slušam u medijima, to je to, ali i dalje ipak više poštujem državni fakultet, pošto sam takav i završio. Pa dokazano je. 99% se kupuju. Čak i na državnim se kupuju, a na privatnim da ne pričamo. Tim, za razliku od državnih, na privatnima studira se otprilike 3 do 4 sata, koliko ja znam, pojedini. E, toliko im je. Traje nekakvih dokaza bez indeksa, znate da osnovni dokument je, eto, ja imam taj pa sam oštećen, u ovom društvu sad sam penzioner, nažalost, sa jednim diplomiran ekonomista, još jednim ne, bez diplome, fakultet političkih nauka, nisam mogao naći, završio sam sa minimalcem i tako. Kupuju se i na državni, verovatno, ali zašto da ne? Eto, imamo primjer Kragovice. Kragovice je državni institut, fakultet, odnosno univerzitet, pa su kupovali. Mislim, pazite, uvek postoji mogućnost neke devijacije. Da li je to privatno, državno, kako god, mislim, u stvari ljudi su u pitanju. Kako oni sebi daju za pravo da nešto mimo nekih tokova
nešto priušte, to je onda to. Ne, kupuju ne, ali se malo više prilagađaju pošto dobiju novac i svakako hoće više stranki. Pa ne znam da se kupuju, ali mislim da su kriterijume ocjenjivanja takvi da svi prolaze, tako da samim tim nije to toliko vredno.